Zahvaljujem Boško, zahvaljujem organizatorima, zaista je lepo videti vas u ovakvom broju, to pažljivi slušalaca. Znači, ima ono kada vam doteraju studente, đake i tako dalje, pa oni moraju pod muz da slušaju neku raspravu, a i to mi je bolje nego 7 časova. Dakle, ovo lepo nedeljno veče, vas toliko je došlo da podeli sa nama ovu dilemu, ovo pitanje i ovu muku. Ali naša muka, ali moja muka, verujem i većine vas, nije ovoga puta zbog težine pitanja. Ovo lepo sročeno, ne znam ko je autor, lepo sročena formulacija, EU ili Rusija, pitanje je sad, kažem, osim što lepo zvuči kao naziv tribine, zapravo nije više nikakva dilema. Ako je bila, a vidimo da ima i ovde za stolama inače ljudi, za koje to nije bila dilema ni pre 4, 5, 6, 7 godina, ali ako je moglo biti neke dileme pre, kažem, tih 6, 7, 8 ili 4, 5 godina, danas stvarno izbiljaje ne može biti. Nije dovoljno biti i nije moguće biti toliko neobavešten, niti toliko naivan, pa da kažem malo grubu formulaciju, toliko glup i ne shvatiti kako stoji stvar s argumentima. Ja nisam nikakav fanatični euroskeptik. I ja čak i ne mislim da postoje tako jaki, tako zatvoreni, tako kruti ti kulturološki, civilizacijski krugovi, kao što neki autori smatraju, pa sad kao Evropa, Rusija, pa sad, samo Rusiji su te dileme postojale više od 100 godina, 150 godina se raspravljalo i odnos Rusije i Evrope, da li je Rusija nešto drugo, odnosno nešto treće, kakav je odnos Rusije prema Zapadu, a posebno se u Srbiji, iz ugla Balkana i ugla Srbije i Srba, ta pitanja mogu postavljati. To je zanimljivo, o tome se može raspravljati u nekom simpozijumu, u nekom časopisu, u kafani ili u naučnim, kažem, krugovima, ali to nema veze sada, kako god odgovaraju na to pitanje, to nema veze sa odgovorom na ovo sada koje postavljamo. Dakle, i da jesu istok i zapad podeljeni, a i da nisu, i da je Rusija nešto suštinski drugo u odnosu na Evropu, ne, kao što jeste donekle u religijskom i u kulturološkom smislu, i to nije presudno za odgovor na ovo pitanje. Iz ugla Srbije, ovde i sada, to hoću da kažem, nema doslovno ni jednog, osim jednog argumenta, ako je to uopšte argument, koji se može navesti u prilog takozvanim evrointegracijama Srbije. To je ono što je pomenuo Slobodan tamo na samom kraju, ali kažem, veliko je pitanje da li u kom smislu je to uopšte može nazvati argumentom. Argument sile, uzgred bude rečena. Sve drugo nedvosmisleno ukazuje na jednu stranu. Zašto ovo pominjem i zašto ovo, kako bih rekao, potenziram? Pa zbog toga što se neki još uvek ovde prave, ne mislim ovde sada u ovom prostoru, ali neki na našoj političkoj, intelektualnoj, kulturnoj, javnoj sceni prave naivni, blesavi i glupi. Zato što još uvek kao stvarno dilemu, što li hvati mi? Verovatno, mi ne znamo. Pa valjda slavimo, da, nešto. Dakle, neki se još uvek, ali više iz interesa, prave nevešti. Kažem, pre 5, 6, 7 godina postali su jaki argumenti protiv i neki od nas su ih navodili. Ali, moglo je biti neki običan građanin, ne znam, u Čačku ili bilo gde, u Beogradu, u Babušnici, bilo gde, mogo je da kaže, pa dobro, ne znam, sada i on zna, sada svi znaju. I zato hoću vam kažem, dragi prijatelji, ne dopustite da vas prave blesaju, ne dopustite da vas zavode za gole šplane, kada je ova tema u pitanju. A ta je tema, zapravo suštinska tema naše današnje, ne samo politike, nego naših današnjih, a možda i sutrašnjih ostanka i opstanka. I to zato treba imati na umu. Jer vi kažete ili mi kažemo ili neko kaže, pa dobro, zašto uopšte možemo postaviti dilemu između Evropske unije i Rusije, kada iz Evropske unije samo stižu ultimatumi, pritisci, ucene, bogami i bombardovanja i sankcije, već ovde pominjane, vidimo ne od juče, a
a sa druge strane imamo prijateljstvo, imamo pomoć koja je nekada bila spasonosna, zapravo često je bila spasonosna, nekada nije bila i nije mogla da bude onolika koliko bismo mi želeli, i to su oni trenuci koje je pomenuo ovde gospodin Kalabić, i bilo ih u prošlosti, a koje naši, u navodnicima, prijatelji iz Evropske unije, odnosno sa Zapada, rado potenciraju i po našim, nazovi našim srpskim medijima. Dakle, kako možete to porediti? Kako možete porediti nekoga ko te bije i nekoga ko te brani i uglavnom te uspešno brani, a nekada nije uspeo te odbrani? I ti sada onda stavljaš tu kao sada pa dve ruke, pa kao šta je sad, šta preteže, šta je zapravo naš interes i na koju stranu se treba okrenuti. Dakle, to je taj vrlo jak, nedvosmislen istorijski argument, koji nije samo istorijski u smislu neke davne prošlosti, nego možemo od nastanka, i to će postaviti svako koji je ovaj istorijski obrazovan, znači nastanak moderne srpske države i opstanak moderne srpske države je suštinski neraskidivo vezan za rusku podršku tom projektu. I nije slučajno, i to je, se može kao neka vrsta političkog aksioma istorijskog ispostaviti, kada je Rusija bila jaka i Srbiji je bilo dobro. Kada je Rusija bila u problemu tih nekoliko istorijskih epizoda i Srbija je bila, kažem, u problemu. Dakle, ta veza je nesporna i nesumnjiva. Nije slučajno što nas doživljavaju kao male Ruse na Balkanu. I dobar deo nevolja i nesreća i pritisaka koje trpimo jeste upravo zbog te percepcije. Ja mislim da je ta percepcija malo preterana, nažalost, mogu dodati. Mnogo od ovih nesrećnih istorijskih okolnosti i oluja i bura istorijskih kojim smo bili izloženi, donelo je za rezultat, za posledicu, i imalo to jedno pomalo zaluđivanje i sluđivanje tog nekog jezgra nacionalnog. Tako da to nije baš tako nesumnjivo i nismo mi baš toliko rusofilni narod kao što to se naši neprijatelji, naši ruski neprijatelji kao što se plaše. To je više realnost u njihovim strahovima ili zebnjama nego što je realnost na terenu, tako da kažem. Ali, svejedno, činjenica je da još uvek, i to je podatak koji hoću s vama da podelim, i to su istraživanja koje smo mi vršili to dugom ili relativno dužem vremenskom periodu i koja uvek daju vrlo sličan, ne identičan, vrlo sličan rezultat. Dakle, posljednjih deseta godina, ali posljednjih 4-5, kako intenzivno radimo istraživanja javnog mnjenja unutar nove srpske političke misli i unutar nekih drugih istraživačkih agencija i projekata, uvek se vidi da je najmanje 67, a to ide do 75-78% građana Srbije, opredeljeno za formulaciju Saveza Srbije sa Rusijom. Koliko puta ste čuli taj podatak? Kad ste na televiziji našoj poslednji put bilo koju čuli taj podatak? Govorimo i nacionalnim televizijama. Kad ste u nacionalnim dnevnim novinama pročitali taj podatak? A ja ga besomuče u svakoj prilici pokušavam plasirati. I on je tačan. I nismo mi to izmislili. Ja se kladim da i druge kolege, kada rade opšte istraživanja, kada ih rade, a ne kada samo prepišu naručene rezultate i objave ono što im je naručeno, da i oni dobiju nešto slično. Kažem, od trenutka do trenutka, od situacije do situacije, taj procenat varira, ali najmanje 67-66%. Znači, najmanje 2/3 građana Srbije i danas, u svoju perfidnu, suptilnu, a zapravo vrlo, vrlo malignu antirusku propagandu koju prisustujemo posljednjih godina i dalje optira za opciju Saveza Srbije sa Rusijom. Ali zato svi znamo da je 50, 51, 69, 55% građana Srbije opredeljeno za Evropsku uniju. I zato moramo Evropsku uniju, i zato moramo sankcije Rusiji, ili zato ne smemo da stimulišemo izvoz naših proizvoda u Rusiju, i zato ne smemo, zato moramo da krijemo svoju ljubav prema Rusiji, da ne bismo iritirali naše evropske prijatelje. Iako, dakle, 10 godina, evo sada već 15, deceniju i pol, prisustujemo najdivljoj, najnesputanijoj, najorganizovanijoj mogućoj pro-EU i pro-zapadnoj propagandi. I uprkos tome, podrška opciji za ulazak u Evropsku uniju je najmanje 15% ili 10-15% niža od podrške opciji za
savez sa Rusijom u ovoj ili onoj formi. Šta to govori? Pa to govori razne stvari, ali između ostalog i da je narod sve takav kakav jeste, i dezinformisan, i sluđen, i sve ostalo, pomalo i prinuđen se snalazi i dovija, ali ipak bolji od svoje takozvane elite. Znači, ne idealizujem narod, i narod zna da greši, i narod kaže može da bude pokvaren, da se iskvari tokom, ako su im, kao što to zna svaki pastir, ili tako, ako su loši čuvari, onda se i stado izbezumi, izgubi, zaluta. Ali, dakle, odgovornost je nesumnjivo, zna se gde, u eliti, intelektualnoj, političkoj i svakoj drugoj. I tu onda treba tražiti krivca, a tu onda treba tražiti i lek, ako i ukoliko leka uopšte još ima. Dakle, ta percepcija da smo mi mali Rusi na Balkanu nije sasvim tačna, ali očigledno ima to uporište koje, kao što vidite, i posle 15 godina divlje antiruske propagande koja povrno prelazi u pravu histeriju, još uvijek daje ovaj rezultat, ovaj nalaz o najmanje 2/3 izrazito proruski orijentisanog naroda. Kada biste to istraživanje radili u eliti, a naravno smo nekada i to činili, da li pominjem Skupštinu Srbije ili ono što se naziva Skupštinom Srbije i predstavnicima naroda i građana u Skupštini Srbije, šta mislite kakav bi nalaz bio? Kada bismo ga vršili na univerzitetu, čak ovom državnom, beogradskom, najbolje, šta mislite kakav rezultat bio? Kada bismo ga vršili posebno u medijskoj takozvanoj eliti, među urednicima novina, voditeljima TV emisija, kakav bi rezultat bio? Pa bilo bi upravo obrnuto, 90% ili ne znam, 80% bi bilo za evo. E to je ta anomalija, to je ta simetrija pored koje i uz koju ne može jedan narod, jedna država dugoročno da opstane. I zato je i moj lični, sad govorim iz nekog ličnog ugla, i angažman, i ponekada mazohističko istrajavanje u tim neravnopravnim odnosima u emisijama koje je pominjao Slobodan i u televizijskim duelima i tako dalje, gde se osjećaš kao da si nekoj sarajevskom ili zagrebačkom ili prištinskom studiju, a ne u centru Beograda. Kada pogledate otprilike zastupljenost i odnos snaga. Ali svejedno, čak i tako, čak i takav nastup ima neki efekt. Zato što, ako smem tako da kažem, dragi prijatelji, zato što je istina na našoj strani. I samo treba onda ljudima negde, nekako, na ovoj tribini ili nekoj lokalnoj televiziji ili nekom, ne znam kakvoj prilici, nekom članku ili nekom blogu, na nekom sajtu, negde samo ih podsjetiti, probuditi i onda su ljudi malo prosto onako zatresu glavom, pa ću, pa da, naravno, pa tako je. Ne zato što je neko ovde dobar, ne znam, govornik ili zavodljiv ili bilo šta, nego zato što su činjenice neoborive. Kao što su neoborive činjenice onih koje Dejan Mirović neumorno iznosi u svojim člancima, tekstovima, gde pokazuje prosto jezikom brojki kako je, koliko je bio dug koje zemlje kad je počela proces pridruživanja Evropske unije, koliko je bio dug te zemlje kad je ušla u Evropsku uniju i koliko je dug sada. Kolika je bila nezaposlenost u toj zemlji u prvom trenutku, koliko je bilo u drugom trenutku, koliko je bilo u trećem trenutku. Koliko je bilo stanovništva, čak to je demografska implozija. Koliko je bilo stanovništva u zemljama Istočne Evrope kad je počeo proces pridruživanja, koliko ih ima sada. Dakle, to su neoborive činjenice. I zato je, i to je naša snaga, ako sve da kažem jedina snaga, jer sve drugo i skoro sve drugo je pomalo ili mnogo protiv nas. Zato za mene prava dilema nije, dakle, šta je, gde se treba opredeliti, nego dilema i koja je i zajednička i koju hoću da podelim malo i sa vama i sa mojim prijateljima i sa ove i sa ove druge strane stola, jeste kako, dakle, ne da li, nego kako, da izvedemo taj zaokret. Da li je moguće, po koju cenu, kojim sredstvima i kojim ljudima. Dakle, s jedne strane, kako tu činjenicu i te činjenice obznaniti dovoljno širokom broju stanovništva koje, kao što ste videli iz ovih rezultata, instinktivno, negde instinktivno čuva to patriotsko jezgro. To patriotsko jezgro se manifestuje u još jednom podatku koji želim da podelim sa vama, onda ćemo se da završim. A to je pitanje koje mi 10 godina ili tamo negde od 2006-2007 stalno i uporno ponavljamo. Da li biste prihvatili, da li biste pristali da se odreknemo, da Srbija odrekne Kosova i Metohije u zamenu za članstvo, ne kandidaturu, ne znam, jedan ili drugu stepenicu, nego za članstvo, punopravno članstvo Evropske unije.
i dalje, i sada, posle svega, ako tako mogu da kažem, oko 2/3 građana Srbije i dalje smatra da i nije spremno se odrekne Kosova i Metohije za članstva u Evropskoj uniji. Oni koji kažu da, sada ih je 23,6. Oni koji kažu ne, sada je 63%. Znači 63% je protiv toga, a 23,5% za mene mnogo, ali to je ipak 23, to je manje, malo manje od petine, manje od četvrtine stanovništva kaže da je spremno sa sve manjinama, da se je spremno da se odrekne Kosova za članstvo Evropskoj uniji. A šta imamo u Skupštini? A šta imamo u stvarnosti? Šta imamo kao državnu politiku? Pa upravo suprotno od toga. Dakle, 2/3 hoće sa Rusijom, uzgred bude rečeno NATO, 13% u proseku, plus minus 1%, 13% građana hoće u NATO. A mi, naša politika zvanična, neprestano fletuje s ulaskom u NATO sa nekim zajedničkim manevrima, vojnim vežbama i tako dalje. Čuju se stidljivi argumenti kako smo okruženi NATO-om ili ćemo biti uskoro okruženi NATO-om i tako dalje. A Evropska unija da ne govorimo. Dakle, oni 15 godina vrše propagandu, jedva su polovinu, plus minus neki procenat, jedva su polovinu uspeli opredeliti za Evropsku uniju. 15 godina vode antirusku propagandu i opet 2/3, a često to bude i više, ovaj građana podržava Uniju i Savez sa Rusijom. Za Kosovo sam vam rekao, potpisuju briselski sporazum, a većina građana, a pri tome oni tu većinu krune, jer kad smo ih počeli da istražujemo, 85% je nije htjela prihvatiti tu soluciju, jedva 5% je bilo za tu nečasnu trgovinu. Znači, nešto su ipak uspeli. Znači, od 15 su to digli na 20, na 22-23%. I zato bih ja rekao, uz svo, kako rekao, zadovoljstvo koje kad vidim kakvi su ti rezultati, vidim da još ima neke šanse i nade za ovaj narod. Ali ne smemo se zanositi. Ta se, to zdravo jezgro se kruni i topi. A kako i ne bi pod ovim silnim udarima, neprestanim udarima ove eurofanatične i antinacionalne i antidržavne propagande. Dakle, naša državna politika, kada pogledamo što stvarno narod misli, direktno i dijametralno suprotna nacionalnom i državnom interesu. A opet za tu, sad će neko od vas pitati, sigurno ima novim papirićima kod Boška, pa kako onda moguće da za tu politiku glasa većina? To je nešto o čemu treba da pošteno razgovaramo. Ukratko, jednim delom glasa zbog toga što je obmanuta, zato kažem, neumorno treba ponavljati gde god možemo, od prijatelja, od slava, kafana, do ovakvih tribina i malobrojnih TV emisija, znači većina i dalje je neobaveštena o tome, ali zaista neobaveštena. I ljudi misle, da svi misle drugačije, da samo oni, pa onda mora da je greška u meni, mora da sam ja lud, kao neće biti sad da su svi ludi, a da samo da sam ja u pravu. A zapravo većina misli slično, sem onih koji iz interesa su plaćeni ili instruisani da misle drugačije. Dakle, to je jedan razlog, i jako važan razlog zašto je to tako, a drugo je što oni koji vladaju i dolaze na vlast se lažno predstavljaju. I to brutalno lažno predstavljaju, zahvaljujući besprimernoj medijskoj cenzuri i diktaturi koju sprovode, i koja je, kažem, šampion, inače žestokoj konkurenciji i dugom iskustvu našeg sa medijskom torturom, cenzurom i diktaturom. I oni zbog toga onda uspevaju da predstave crno kao belo i da briselski sporazum predstave kao maltene sporazum koji spašava i brani, čuva Srbe na Kosovu i Metohiji, a ne kao aktuelne izdaje, kao što je Suvan lepo maločas rekao. I ovu kapitulaciju pred brutalnim i ciničnim ultimatumom Evropske unije, ko zna kojim poredu, da predstave kao maltene herojski gest koji mi čuvamo kao i svoj, pokazujemo svoje dostojanstvo i svoje specijalne veze sa Rusijom. I dakle, ako u ta dva segmenta uspemo da postignemo rezultat, dakle, da se jedan sve probudimo i obavestimo, informišemo građane o tome šta je stvarnost i šta je stvarnost Evropske unije i šta je stvarno raspoloženje većine građana zemlje, i sa druge strane, ako uspemo da razobličimo tu apsolutnu, elementarnu i očiglednu laž, mislim, očiglednu za nas koji nešto znamo i koji smo informisani, laž koju vrši naša aktuelna vlast, na čelu sa aktuelnim premijerom, a zapravo gospodarom svega i svačega u Srbiji, onda ova naša borba i ovaj naš imperativni i ultimativni zadatak ima šanse na uspjeh. Hvala.